I pozdrav svima ljudi, znam da me niste očekivali na ovom kanalu, ali danas se nalazimo lepim povodom, svi znate šta se desilo sa Rijom, Aninom i mojom novom pticom koju smo jako zavoljeli i bilo nam je kao dete, međutim desila se najgora stvar koja mogla se desi, ali zanemarimo to, danas sam pripremio jako lepo iznenađenje, Ana je otišla na slikanje, a ja sam u sradnji sa odgajivačnicom Fenix odlučio da iznenadim Anu pošto je bila jako tužna zadnjih par mjeseci i sad čekam njih da dođu, Ana je otišla na slikanju, mi smo se uselili u naš novi stan, verovatno će biti i neki room tour, a novi Rio nikako neće zameniti starog Rija, ali se nadamo da ću ublažiti malo bol i Ana će biti malo srećnija. Jedva čekam da vidim Aninu reakciju, lajkujte video i uživajte u videu, ćao! Došli su ljudi iz odgajevačnice Fenix, idemo da iznenadimo Anu. Jel bio dobar kad je bio mali? O, i hrana, jel? Da, to je hrana. Evo ga, Rikica. Ja mislim da će baš da se duše vidio. Da. Ajde, ljudi, dobrodošli. Dostavimo Rija u kavez. I Ana kad dođe, ona ni ne zna šta se dešava. Ajde. Jao, vidi Rikicu. Te si, Rikice? Ej. Oduševit će se. Riki. Ehe. Bombastic side eye. Ne volim me, brate. Trebaš da me upozniš, ćao. I? E? Ne se plašiš? Ana će da se oduševi. Ajde, napolje. Dađi. Te je moja ptica. Te je pticića. Vidi kako sam ja lep. Koliko ima? Koliko je star? 2 mjeseca. 2 mjeseca? Puno vam. Inače, ljudi, postali smo kućne prijatelje sa ljudima koji snimaju, sa gospođom, i oni su došli na useljenje. Ana ne zna da će ova ptica da se sad stvori, tako da ovo će biti veliko iznenađenje za Anu, a i za mene veliko iznenađenje. Idemo da ubacimo kavez i da čekamo Anu da se vrati sa slikanja i da vidimo njenu reakciju. Pusti me, bre! Ej, gde, bre? Ajde, pusti me! Beži, bre. A, već se naučio, već se naučio. I'm about to end this man's whole career. Jel, šta vidi napada me? Šta da vam kažem, hvala vam. Čekam Anu da dođe. Nećemo da vidim. Svaka vam čast. Svaka vam čast. Svaka vam čast. Znaš gdje igraš? 2 na 2, brate. Ajde. Na trojku daj, aaa, ti ne znaš, brate. Na x daješ gas, na x daješ da gas, prijatelj. Daj! Šta ti radiš, brat? Izađi iz igrice. Vidi, ubaci igricu. Vidim. Zdravo. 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 Desjan, tri. Daj, stavim na moj kran. Vi ste deret, ja sam mislila da se budeš. Ali, okej. Desjan, tri. Staj, moj. Mišla da si ja podavljam brudare, pošto je djuče sam igre gledce. Ne, ovo. Ček, ovo vaš neki dugo neka pora, vrata me kube. Daj. Očekao, da su ti normalni, ti stvarno nisi normalni. Brate, ja idem pogrešno, dobro, ja idem pogrešno, vidi ovo, moguće. Kako ja sam ložim, brate, pa ovo. Ti si hit. Šta smo dobili? Za palačinke. Pa, gdje godina? Zašto ste prošli? Ljudi, stvarno niste normalni. Stvarno. Brate, brži si od mene, znaš, na kraju ti pošli. Kao da znaš da napraviš test, ovo. Učuje ja, to ćemo da učujemo. Evo ti, da vidiš glavni poklon. Dođi. Da vidiš glavno iznenađenje. Koje je useljenje? Znači da si trebala doći. Ti normalno da staviš u kamer. Beću, šta je? Da, vidiš ko te čeka. Nemoj da plačeš na me. Ej! Au, bre! Ej, bre, mene Rio nikad nije grizo udao. Ovako, stani, čekaj. Nokte obožavaju. Ne poznajete. Debrani! Bože, koliko sam se istripovala, vi niste normalni. Ja sam mislila da sam istripovala. Što se trezaš toliko? Ajde polako. Ej, Rikice! Napravili smo kopiju. Je li isti? Da. Ovo je mnogo debel. Ovo je debel? Da. Jel ti se sviđa poklon? Da. Vi niste normalni. Srčka kad me nije upalila sad.
Mogli ste da mi kažete? Pa tebi bilo to. A čekaj, glavni akter je... On je zavljeno. Ja sam ti ovo pripremio. Njegova ideja bila. Šta ćeš mi, što bi rekla Katrin? Nema da praćiš, to je naš Rikica novi. Da. Rio! Mačinu ima. Debeljanderu? E, ali ne može sve vama za usilje, mora nešto i za Rija. Evo. Evo, hrana za njega. Još da se goji. Hvala vam. I ovdje imamo... Evo, spala za godinu dana, sigurno. Hvala vam, ljudi. To je njemu za usilje, ne vam. To je za njega. Ako niste znali, od Biočine za Fenix ima baš svoju hranu i sećam se, Rio mi je jeo samo tu hranu, bukvalno nijednu drugu nije htio. I ovo je samo za, ima, za, ovo je za sve ptice? Za sve ptice? Pa, za srednje, da. Srednje. I pa za krkija nije, kapiraš, nije za malo, nego za veliki. Stvarno niste... Moj. Je listi? Čekaj, nemojmo to... Je listi? Isti. Jel... Ima plavo. Jel potpuno isti kao i on? Nema razlike. Pa nije baš potpuno. Što je krupnije? Jel ti vidiš što mačin? Kako ćemo njega da nas zovemo? Rio. Rio, da. To će da bude naš Rikica. Vidi ga, Stefane ne bude vidi. Brate, kakvi su ti nokti, šta je bre, ne da mu skratimo nokti. Pa beba čoveče. Ne da ćeš da spavaš. Pa ne poznaju. Ne možeš na prvu to, mora malo proći. Ej, bajmu ne. Ne zna da leti, da ga bacim da leti. Bacim. Pa, ajde probam. Ali ne poznat moj prostor, Stefane. Da, da leti. Ajde vidimo, dođi. Riki. Gdje si? Riro moj. Nećeš ti mene da slušaš, brati, to ti je to. Ljudi, hvala vam, šta da vam kažem. Tanan. Ćao. Gde je beba? Gde je Rikica? Beba. Ceo si mi se umrstio, vidi što mi radiš. Bra. Gledi ga. Ne, ovo je ujedno. Ujedno. On se već naučio da spava. Vratio se u gnezdo. Ajde, spavaj, laku noć. Evo, sad se probudio. E pa ljudi, evo mene da odjavim ovaj video i da vam kažem par stvari. Evo mene sa novim papagajem. Ovo je Dario, upoznajte Darija. Ipak se nisam odlučila da mu dam isto ime. Tačnije, slično sam mu dala, da, Rio, i tepa mu je to Rio nekada, Rikice. Ovaj, pošto, jel te, bukvalno su identični. Nisam htjela da vam se javim prvo veče, zato što sam očekivala da će ovaj papagaj biti isti kao moj Rio. I jako sam se razočarala kada sam ga dobila to veče, jer nijedna osoba ne može da zameni drugu i nijedna osoba, nebitno osoba životinja, ne može da bude ista, svako ima različit karakter. I onda sam nekako baš pala u bedak prvo veče i baš nisam bila dobro. I onda sam posle rekla, uopšte nije bila dobra ideja, znam da su mi svi želeli dobro, ali nije bila dobra ideja da odmah uzmem novu životinju. I nekoliko dana kasnije, ovo malo ovde stvorenje se opustilo i zapravo mu je trebalo vremena da se privikne na mene, na nove ljude, novo okruženje. I evo ga sada ovde sa nama, nemoguće, sve jede, non stop je sa mnom i naravno da sam se opet jako vezala. Samo hoću da budem vrlo jasna da i dalje naravno nije kao moj Rio, ali to je moj novi papagaj. I jako sam ga zavolela, samo prosto treba mi vremena, trenutno sam 24 sata sa njim i non stop se zezamo, zasmejava me i lud je kao struja. Upoznat ćete ga kroz razne videe, ali neću ga toliko prikazivati zato što sam Rija mnogo prikazivala i sada mi je toliko teško da gledam sve te snimke, sve, jako mi je teško. Još jedna stvar koju želim da napomenem jeste da stvar koja se desila Riju je bio jedan nesrećan slučaj i meni će zauvek ta scena ostati, znači, u glavi i non stop mi se ponavlja i sanjala sam je noćima. Toliko mi je taj period za mene toliko bio šokantan i kada su mi svi pisali kao jao, je li moguće da je to tako,
Da, tako je, zato što kada vam se nešto desi iznenada, pogotovo kada vam se, evo me opet, kada vam se oduzme neko, bilo šta, kada vam se oduzme nešto iz života, iznenada, a bilo vam je jako, jako bitno, nisam očekivala da ću ovako reagovati, posle toliko vremena je prošlo, već skoro 3 meseca, a ja i dalje ono, doživljavam kao da se juče desilo. Znači, kada vam se oduzme bilo koja stvar iz života, kamoli osoba, iznenada, to je jedan veliki šok za vas, za vaš organizam, za sve. I prosto normalno, prirodno je da neko vreme ne budete dobro, kao što, jel te, ja nisam bila dobro. I sada sam naravno srećna i imam novog ljubimca i sve to stoji. To je jedna stvar koja će me pratiti kroz ceo život, zato sam, jel te, istetovirala ovde perce. I znate da mi je bilo od uvek želja da uradim prvu tetovažu, nisam je ovako zamišljala, ali eto, drago mi je na neki način da ima ovoliko jako značenje. Hoću još jednu stvar da vam kažem, žao mi je što je tako mladoj tici se to desilo, a nije imao nikakvu bolest, ništa, ama ništa, bukvalno. I tako se nešto iznenada desilo i samo kao nema ga. Toliko mi je krivo i toliko mi je, a naravno ne mogu da vratim taj trenutak, ne mogu da vratim ništa. I moja psiholog mi je rekla da moram da dam značaj tom vremenu koji on proveo sa mnom. Znači, on mora da ima ogromno značenje u mom životu i da bukvalno znam zašto je došao u moj život. Bukvalno je došao u moj život samo da bi me usrećio, samo da bi me zasmejavao. I toliko pamtim lepe trenutke sa njim da prosto ne može da bude drugačiji. Eto. Svi znaju o čemu pričam, oni koji su izgubili životinju će me razumeti. Ja do sada nisam izgubila nijednu životinju i ovo mi je. I nažalost, mislim, na sreću, ali nažalost, sam shvatila kako se upada lako u depresiju. Znači, gubitak osobe nije kao depresija u smislu, znate ono kad nemate razlog za depresiju. Moj, uglavnom, razlog za ogromnu tugu u depresiju, kako god želite to da nazovete, ja, znam te, pre kad sam imala ono sa fudbalom, meni se, da kažem, desilo to da sam imala povredu, u tom trenutku dete, i meni je bilo zabranjeno da imam bilo kakvu fizičku aktivnost, znači ja sam gledala svoje prijatelje kako igraju, a sve ostalo, na svim ostalim poljima sam bila loše, znači u školi, znači svi su mi smejavali i tako dalje. Kad sam se vratila u klub takođe, ocene su mi išle na gore. U tom trenutku je moj jedini izlaz iz svega, znači moj izdovni ventil je bio fudbal. I meni se to isto oduzelo, znači ja nisam bila ni na jednom polju srećna. I psiholog, i glava, i vrtoglavice, i sve to je ogroman simptom depresije. E sada, ja sam bukvalno ovde pala u bedak, jer sve što se meni desilo je toliko, to je toliko neki proces bio, hoće li, neće li preživeti i eto, mislim, desilo se što se desilo. Na moju sreću nisam dopustila da me depresija obuzme i da nastavim tim putem, nego sam se već posle nekoliko dana izdigla i krenula da radim. Makar mi se ceo svet rušio, ja ne znam da ste vi videli moje slike, po faci mi se vidi da mi nije ni do čega, ali sam nekako nastavila, izdigla sam se iz ove situacije, koliko god ja pamtim taj događaj, da ja sanjam taj događaj, da mi Rio značio, znači u tom trenutku više nego išta, znači verovali ili ne, svi koji imaju životinju će me razumeti. Ja se nadam da sam na neki način ovo dobro objasnila, jer generalno sam loša u objašnjavanju i u pokazivanju mojih emocija, pošto ih inače nikada ne pokazujem, ali kada su životinje u pitanju, Daki, ti si zaspao. Ja pričam najemotivniji moguće, ti si zaspao. Pa budi se. Šalim se. Hoću da vam kažem da sam generalno osoba koja je zatvorenog tipa u tom smislu, kada se pokazuju emocije, znači poslednje sam na listi. Tako da se nadam da sam vam na neki način objasnila kroz što sam prošla ovog decembra, januara i februara. I evo ga mart i evo me tu ispred vas ponovo. Zaista se izvinjavam što nisam ovoliko dugo snimala.
ali imala sam potrebu da ostavim YouTube po strani i posvetim se sebi da bi došla sada ponovo sa vama i bila skroz okej. Srećom nisam otišla kod doktora i tako te stvari, samo sam se obratila psihologu i prošlo je. Prošlo je to moje stanje, a ovdje će zauvek ostati neke stvari. Hvala puno Feniks odgajivačnici, zaista divno odgajaju ptice. Rio je bio najdivnije biće na ovoj planeti Zemlji. Ptica za poželeti. Ovog malog ovdje, pingvina mog, učim polako, sve iz početka. Ja sam Rija dobila sa 4 mjeseca jer sam išla na Kup i odužilo mi se sve. Pa sam ga dobila sa 4 mjeseca, njega sam dobila sa 2. Tako da on je bebica sada, učit ćemo zajedno, radit ćemo zajedno, provodimo mnogo vremena zajedno. Jer ja kada imam životinju mnogo se posvetim i generalno sam mnogo posvećena osoba bilo šta, a kamoli za životinju. I vama preporučujem, ako uzimate životinju, molim vas, baš se posvetite jer meni je to kao moje dete, bukvalno, jer ja nemam decu i onda ja se njemu posvetim kao da je moje dete i svaku životinju gledam podjednako. Znate svi i Vukija i Jessiku i Cicka i Krkija, nebitno, svi su oni tu i svi će biti i dalje u videima i mnogo im se posvećujem i svaki dan ih obilazim i dolaze kod mene, tako da izvinite što se ovo sve odužilo i što vam pričam ove stvari, ali zaista mi je bitno da znate da sam mnogo posvećena mojim životinjama, da ih mnogo volim, isto kao i moja majka, isto kao i moja baka. Znači, mi mnogo vodimo računa o njima, zaista mnogo volim životinje. I jednog dana mi je možda san da otvorim jedan azil gdje će biti sve životinje koje nemaju dom. To mi je stvarno životna želja, tako da se nadam da ću to nekada ostvariti. Zato hoću da vam kažem da vodite računa o svojim životinjama, pratite svaki njihov korak jer jedan pogrešan potez njihov može vas mnogo koštati. Ljubim vas puno, jako se radujem u povratku i ljubim vas puno i volim. Ćao!